Građani i aktivista za sprečavanje demontaže Savskog mosta ušla je u 7. dan. Sliku na i kod Savskog mosta pokazat će nam naša Jelena Vučetić. Jelena, uprkos najavama grada o zatvaranju mosta 2. novembra, saobraćaj nesmetano funkcioniše i ovog jutra. Tako je, prošle subote trebalo je da se most zatvori za saobraćaj i jeste za javni gradski prevoz. Međutim, kada smo stigli na ovu lokaciju, jutros smo videli 2 kamiona kako prolaze upravo ovim mostom. Ima i pešaka i dalje su saobraćajni znaci prekriveni trakom i crnim kesama, ali svakako više o ovom protestu i njihovoj istrajnosti razgovaramo sa Dejanom Atanackovićem, piscem i jednim od aktivista. Želim vam dobro jutro, Dejane, i evo, gledamo ovu sliku, saobraćaj i dalje funkcioniše koliko toliko, kako to komentarišete? Saobraćaj funkcioniše jer smo mi dozvolili, omogućili da funkcioniše, sprečivši za sada jedno besmisleno i zločinačko rušenje. Dakle, građani su zaista odlučili da ovaj most mora ovde da ostane i to će biti naša odluka i naš dalji rad i nećemo dozvoliti da se bilo šta ovde menja. Ono što naravno hoćemo jeste da se, kao što je rečeno, postoji problem bezbednosti. Pa sigurno da postoji problem bezbednosti na mostu koji je ostavljen da propada namerno već čitavu deceniju, ali mi moramo da govorimo i o bezbednosti drugih mostova. Mi imamo Pančevački most koji je u katastrofalnom stanju, a nećemo ga rušiti zbog toga. Tako, naša ekipa je obilazila upravo, kako kažete, i Pančevački most prethodnih dana i imali smo jedan prilog u našem dnevniku. Međutim, kada govorite o bezbednosti, juče je saobraćajna policija na mestu sa zapravo druge strane mosta, sa Novog Beograda, postavila i određene betonske barikade. Čemu oni služe i kako ste vi prihvatili to uopšte? Te betonske barikade služe da se, po mom mišljenju, samo doda nebezbednost tamo gde je nema. Znate, to je bila jedna potpuno paradoksalna situacija. 3 marice pune policije su bile tu, bile su verovatno tu nekim drugim povodom, ali istovremeno tu bila i saobraćajna policija i postavljene, znači, 3 betonske barikade preko kojih su, odnosno oko kojih su vozači, nemajući kud prosto. Znači, to su, njima apsolutno se ne može ništa zameriti. To su ljudi koji žive u jednom kolabiranom gradu, jednom gradu u kome se čovek prosto mora snalaziti, a onda vidite da je to postavljeno tako da se ljudi dovijaju, da nalaze način i da se zapravo kroz sam rad policije stvara jedna nebezbednost koja je potpuno neshvatljiva. Dakle, tamo nema jasnog znaka, dakle često je i mrak, u pitanju je deo kod Starog sajmišta. Tako je. To je Vladimira Popovića ulica, tamo je, znači, su postavljene te barikade i, mislim, mi smo optuženi da smo ugrozili bezbednost. Nad nama vise nekakve krivične prijave zbog ugrožavanja bezbednosti, a vi vidite da se ovde postupa na način koji najdirektnije ugrožava bezbednost građana i bezbednost ovog mosta. U krajnjoj liniji, kad je do te nebezbednosti došlo? Znači, moralo je da to se nije desilo preko noći. A ukoliko je već ovaj most na bilo koji način nebezbedan, to je naprosto, vi vidite da idu teški kamioni koji iz Beograda na vodi konstantno prelaze most. Vi ste pozvali upravo građane, kad čujemo da neko i trubi, pozvali ste prethodnih dana građane da zatrube za most i na taj način da vas i vozači podrže. Vidimo da su oni upravo se uključili. Nismo mi nikoga ni zvali, to je potpuno spontano. Nas građani konstantno pozdravljaju, dolaze ovde, trube, jednostavno imamo jako veliku podršku i to je ono što meni govori naprosto da su građani odlučili, prosto doneli su odluku. Ovaj most pripada građanima i ovaj most će ostati ovde. Nekolicina građana i dalje je na ovom mestu, dežurstva su tu, ali imate i kutiju za donacije od skoro, ali i jedan novi šator. Da li ste spremni za zimu i neke niže temperature? Pa mi jesmo spremni i bit ćemo sve spremniji. Naravno da pozivam zaista građane da se što je moguće više priključe ovoj borbi. Pozivam i političke organizacije da kolike god kapacitete imaju doprinesu, jer ovo je politička borba. Ovo je borba protiv jednog sistema koji ostavlja za sobom ruševine i mrtve.
ovo je borba za pravnu državu. Tako da ono što mi prosto ovde moramo da konstantno objašnjavamo jeste da je ovo borba za zakonitost. Prema tome, eto, to je znači svako kome je stalo do toga da živi u uređenoj državi. Eto, na ovom mostu se zaista suočava čitav niz problema koji se tiču upravo toga, života u uređenoj državi. Gledali smo slike iz Novog Sada pre nekoliko dana. Oni su najavili radikalizaciju protesta i zapravo vraćanje tog protesta u Beograd. Da li bi ovaj vaš skup i taj protest mogao da se spoji? Ja mislim da bi, ne samo da bi mogao, nego i da mora. Znači, mi svi vodimo istu borbu. I borba koja se ovde događa na mostu i borba u Novom Sadu koja je izazvana, naravno, potpuno tragičnim okolnostima, ali koji su rezultat jedne stravične činjenice, a to je da korupcija ubija. Iza korupcije ostaju ruševine i mrtvi, iza ove države ostaju ruševine i mrtvi. Prema tome, zamislite sada da mi nakon svega toga dozvolimo jednoj takvoj vlasti da gradi bilo šta. Pa njima više ne treba dozvoliti poljski WC da izgrade, a kamoli da izgrada jedan most. Da ne govorimo o rušenju. Vi ako pogledate, tu ne postoji nikakav projekat rušenja, ne postoji nikakva svest o tome na koji način i po kakvom projektu dolazi do bilo kakve procedure. Znači, mi smo potpuno lišeni bilo kakvih informacija o tome šta oni rade. Na levoj obali Save se ravna teren za nekakvu namenu. Niko ne zna čemu to služi uopšte. Pratit ćemo i dalje i vašu borbu. Mnogo vam hvala na razgovoru na izdvojenom vremenu. Čuli ste Dejana Atanaskovića, pisca i aktivistu, i da ponovimo još jednom, dakle, borba za Savski most ušla je u 7. dan, pratimo je od samog početka, a pratit ćemo svakako i narednih dana. Zasigurno hoćemo. Hvala mnogo, Jelena, i tebi i tvom sagovorniku.